Namjoringikju. Ovako. Za početak, prva stvar koju se kažem, posle dosta eksperimenata, izučavanja, obzervacija, došli smo do jednog zaključka. Kad uzmete točak i gurnete ga nizbrdo, on ide dole. Pozdravi prijatelji, naši drugari! Stigli smo bre sa more, evo ti. Tako to. Da. Šta da kažem, ne znam šta da kažemo, stigli smo, bilo je lepo. Zaboravili smo do vlogu. Da, zaboravili, jebi ga. Ali kako se zove, bilo je lepo. Šta znam. Onako. Rekli smo da sedimo do augusta. Lepo kažu ljudi, slika važi 1000 reči, a vi gledajte video. Evo ga. I to je prilike nešto, stvarno ukratko, znači... Ja se ne vidim. On je snimao Ja se snimao sve vreme. većinu puta. On je dečko čupavi, to je ban, eto. Narkoman. Da, on je narkoman. I šalim se, nije baš narkoman. Još da, Nebitno. Novosti bilo dobro, bilo onako, srednje, bili smo 10-ak dana. Da, upoznali smo razne ljude tamo, ne znam, zezali, stvarno su se zezali, bilo je ekstra, bukvalno. A i nije. Kako kad? Da, zavisi od raspoloženja. I kako se zove, da najavimo, čisto da ne davimo ovdje mnogo, da najavimo, da ima jedan snimak koji smo tamo napravili, samo treba da se onako da se namesti lepo, produkcije i tako to. U pitanju je spot. Znači dovoljno. Band, spot i razumet ćete kad budete videli. A bit će posle ovog klipa možda dan, 2, 3, nebitno. 5 u vrglavi. I pre gledajte malo klipove, nešto, ne znam, gledam po 200 view-a, šta je to, pičkin dimno. Stavite malo na share, pošaljite nekom. I za prošlo nedelje. Evo, pitanje. Ne, prošle nedelje, to je bilo pre 100 godina. Znači prošli klip, ono što je bio zadnji. Pitanje se svidjelo od ovog ovdje lika i ono glasi. I pitanje za ovu nedelju glasi, kako više, da. Zašto odeća potamni kad je potopiti u vodu, a vode providna? Razmislite to. I dupetom i glavom. I svim organima ostalima. Da. I za kraj! Znači, definitivno za kraj.